Braćo, na samom početku želim da vam postavim jedno pitanje. Pošto je džungla sezona 2 već uveliko tu, napišite mi dole u komentarima koliko je izašlo sveukupno epizoda. Znači, saberte i kod Impeta epizode i kod Krska i kod mene. I normalno, lajkujte ovaj video ako ste ikada igrali Minecraft. Uglavnom, Impetu, a ja mu sad želim da kažem nešto veoma važno tu sam, i tu, tu informaciju sam. Ja, ne bi saznao da nije bilo vas. Znači, Impe, veliki su problemi, veliki joj, su problemi. Ajde, ajde, kasnije ćeš mi reći. Ne mogu ti kasnije reći, ljudi, inače, prije o, par... Prije, stani, majmone, konju, halo, čekaj, čeče, ja sam tebi u tvom videu pokušao da objasnim malo prije, inače, ljudi, njegov video izašao prije par dana, otišli i pogledajte. Znači, pokušao sam da ti kažem šta i kako, ali ti nisme dozvoljavao, a sad ti moram reći, Krško je saznao za mene. Molim. Saznao je da sam u džungli. Šta? Pa šta, šta, bola, ljudi mi rekli da je Krško saznao da sam ja u džungli. Jel ti... Kako će čekaj, Krško saznat da si u džungli? Pa otkud ja znam kako će on saznat, ljudi. Uglavnom ja sam u džungli. Ljudi, Impe. Kako mislim, Krško on zna da sam ja u džungli. Pa što to... To sad sve mijenja. Pa sve mijenja, pa to je opasan problem, međete jedan međetski, pa šta sad da radimo im? Moram ovo dobro da smislimo, znači ovo ne valja nikako, znači sad on zna da si ti tu, Pa to ti ja govorim, međete, inače ljudi, ako se pitate zašto mi je ovakav inventor, znači u haosu je totalnom, to je zato što smo pravili, opet kažem, kod Impeta u video ovaj kojeg smo snimali, tašti kojeg ste gledali prije par dana u kuću za onog villagera i te stvari mi je objasnio, znači vezano za villagera, šta je, jel pobjegu? Nije pobjegu, tu je, sad mi je nešto palo na pamet. Šta ti je palo na pamet? Pa mislim da znam kako je Krsko saznao za tebe. Kako? Ili možda čak i ne znam, nemam pojma, ne znam. Jedino ako Impe nije vidio možda moju želju što sam ja tebi ostavio u bunar, pa mi je ti posto ispunio. Ma kakvi, nema šanse, ma ne može, vidi, slušaj me ovako, ja sam to odmah vidio i rekao, vidi, budale je ostavio želju, možemo u Krsku vidjeti, ja sam odmah izbadio želju napraviti, vjeruj ti meni, ja, a? Tebi da vjerujem. I ovaj, vidi, ja mislim isto jednu stvar, da je ovaj bunar magičan. Ovaj bunar? Ma jaba, ja mislim da tu nije mogu ni vidjeti da je otvorio, iskreno. Misliš? Ma 100%. Slušaj, ako ništa, nadat ćemo se da je tako. Međutim, Impe, za svaki slučaj, znači za svaki slučaj, mi moramo neke izmjene napraviti pod hitno. Ja sam malo razmišljao, da ti budem iskren. Znači, mi moramo sad sve uraditi, zato sam te i najviše zvao tu, da mi danas pomogniš. Da on, znači, i ako zna, da ne zna više, razumiješ? Da ga napravimo toliko ludim, iako je lud sam po sebi, znači da ne zna da smo tu. Tašti da ne zna da sam ja tu. Nego. Ma joj, pa to nam je najlakše, ali kako? Pa slušaj me ovamo, znači kako, tako lako, znači vidiš li ovu piramidu, jel tako? Ja vidim, naravno. Znači ja sam zato da ja njemu ovdje, tačnije da mu mi napravimo neku knjigu, kontaž, koju će zapravo, mislim u toj knjizi, ne znam šta pisalo, ali nešto na fazon da to nije neki zapravo prank. Šone, nego da je na primjer duh. Bravo. Možda taj neki fazon. Ma svaka to... svaka pa sad čas. Ne znam koliko je to pametno, Impe, jer duha miješati i džunglu spomlja. Mislim, duha ma, u džungli spomlja, osiguraš, to nije dobro. Da se osiguraš, treba pa, šta god da treba ja da uradim, znači treba se osigura. A ljudi, moji dobra, slušaj me ovako. Ja sad se nadam, ljudi moji, da će to da upali. Šta ti je palo na pamet? Napišemo mu neku knjigu da kao dobro. Piše duh. Dobro. I duh govori kao... to kao ti Krsko misliš da je Šone tu, ali zapravo Šone nije tu, pa taj, nego taj, sam ti fazo. Kao pa ja to. Knjigu napisao da bi vidio tvoju reakciju ovo ono i dovedemo tu neku svinju, napravimo neku crvenu zastavu, ma ima 100% da povjeruje. Čekaj Impe, ako misliš na svinju, jesi ti, idem sad iskreno priznaj, znači priznaj mi, jesi ti doveo onu svinju tamo u ovoj zgradi? Ma kakvi ne... Ma nisam čovječe, ti normalan, pa što ne znam bi seljaka dovodio? Čekaj, definitivno postoje neke stvari koje ovdje nisu kako treba, odmah pa da ti kažem. Pa postoje neke nerazjašnjive stvari, ali slušaj me ovako, vidiš kako je lagano da ti i ja sad napravimo ovdje kao poruku da Krsko misli da idu. Možda nam je to Krsko napravio, stvarno, možda je pa, kao, ne znam ti ja jedino to. Jedino ako nas sluša, jedino onda ako tebe ne prenkuje, a moguće, mene prenkuje sasvim. Preko tebe ne znajući da me je prenkuo. Halo! Odo on ljudi moji spavat, odo i ja za njim. Dobar dan ljudi moji, tašti, dobro jutro, Impe, jes se naspavao, jes se probudio, međede jedan. Ja što sam. Dobro, ja što slušaj sam, me Impe, vrijeme je za akciju, vrijeme je da se bacimo u akciju, da radimo, znači šta nam treba, odmah mi objasni. Evo, book imam. Imaš već book?
Pa, buk imam kad si ja. Prije napravio balan balan? Ma, tu je bio u čestu. Jo, Impe, slušaj me ovako. I drži ovi malo neke stvari. Nemoj si ti ljut na mene, ali ja nemo... Impe, ba, drži ti stvar, ništa me ne interesuje. Neću ja ništa da držim, pusti mene stvari. Postavi onda to. Slušaj me ovako. Insek, nemamo Feder, nemamo, znači, eto, problema. Aha. Čekaj, čekaj, Insek, naćemo, brate moj. Da se razdvojimo, idi ti po Insek, ja odo, odo po Feder. Odo, odma, odo, odma, ljudi moji, znači, idemo brzinom svjetlosti, normalno, to ćemo da nađemo u vodi, taj Insek. Evo, lignji ljudi moji, evo, svega, dođi, neću vam ništa, ba, ne bojte se, pa meni samo treba, znači, evo ga, Impe, dobio, to je to, već sam obezbijedio, šta je priča? Jednom si ti mene pitao, da li se uvijek dobije pero od kokoša, ali izgleda da se ne dobije baš uvijek. Ja? Pa kad sam te to pitao, međude jedan, kad sam te pitao? Kad nema veze, šute, evo dobio sam jedno pero, što je najbitnije, možemo napraviti booking wheel. Jel, e, to je najvažnije ljudi moji, to je melodija za moje oči, i tako dalje, i tako melodija bolji džesti. Pa šuti, ba Impe, ja ne znam šta pričam, baci, ja sam gori odom. Aaaa, tu si, eto. To. Stvarno neću, evo tebi, evo tebi. Šta ovo, je to meni? Evo tebi, ovo, evo tebi ovo, evo tebi ovo, evo tebi ovo. Ovo, da li je čeka, pa čekaj čeče, čekaj. Napravi druže. Pa dobro, to je barem lagano. Ja ne znam, jel moguće da si ti toliko lijed? Ko je napravio ovaj stone cutter ovdje? Ne znam ko je napravio, pa valjda si ti napravio. Ko će napravio, možda i Hrsko? Moguće. Eto jes napravio booking. Evo, jesam, znači, tu je. Novi zadatak, tu je. Dobro. Ali kako ćemo mi ovo izlažirat, majmune jedan? Što? Pa kako ćemo, ne možemo nikako izlažira da piše baj duh na kraj. Ma den, napisat ćemo dole kao baj duh, by duh, razumiješ? Ne moramo se potpisati, ne moramo je sajnovat, nego na kraju dole poruke, napišemo baj duh. Dobro. Sasvim lagano. Ja, evo svinje, znaš šta sam ja pomislio? Kad si rekao da mu svinju dovedem. Ja? Ja sam mislio ko će sad nju naći ovdje, razumiješ? Ma puno, nećemo dirat ovu svinju, čekaj. Pa što neće? Još da izađe. Što radiš? Uzeo lid znaš, da mogu da svinju dovedem. Tako dobro, da, evo naći negdje neku svinju, finu, i da onda pa dovedemo... Čekaj, znači, Međer, imaš ti mrkvi? Nema. Pa šta nemaš mrkvi? Pa šta će? Uzmijemo, razmnožimo ove dvije svinje, dobijemo treću i to je to. Ja, vidi ko je došao. Šta će ovaj ovdje? Alo, Rocky! Šta nam nudi? Šta ima ovdje? Nemaš one, znači odo ja sam da provjerim, sad slučajno ima ovamo treće kakve svinje, ako nema izgleda ćemo morat tu dovest. Pa Impe, slučaj što sam te rekao, da nađemo mrku, tašti uzmemo mrku, razmnožimo ove svinje, dobijemo treću i to je to. Svaka čast, ali ima jedna stvar, pa ja sam uvijek pametan. Gdje sam se preveslo? Pa gdje ti je mrkva, konj jedan, gdje ćeš mrku naći? Pa valjda imate, kako ste doveli svinj, daj mi rec. Pa, joj, to su bile priče, vjeruj ti, meni znači, našli svinju, ovo je šut, bilo je zaznuto. Jedna se čak i stvorila, ali dajme nećemo sad stvorilo? Pa mi mislimo da se stvorila, ali ona je sama vjerojatno došla. Hajmo mi do sela, vjerojatno tamo ima mrkve. Pa jel moguće da je tu selo, čovječe, halo? Ja, vidiš, pa jesi ti iz tog sela doveo tog seljaka što smo pričali u tvom vidu? Upravo po ovom. Jo, evo svinja. Ja, pa vidiš šta je svinja, međe da jedan. Mislim, nije toliko ni daleko, ali nema veze, hajmo mi ovamo da vidimo da li slučajno ima. Eno mrkvi! Ma to mi reci. Evo je ovdje. Aha, to, pa eto ga, to je riješen problem, vidiš kako stvarno si pametan. Pa slušaj, majmune jedan, pa opet sad nam je lakše da odimo da samo razmnožimo one svinje i da dovedemo onu bližu. Pa to ćemo sad uraditi. Znači da džaba ne dovodim, šta je ovo? Uuu, mrkva, daj mrkvi, treba mi, znači, posle za moju farmu, džes. Da vidiš čoveče, zamku. Čuj, zamku, daj, vidim to, šta je, kako je. Uj, sela, brate, selo je brutalno, iskreno. Gledaj zamke, brate. Tu bio, jel? Tu. Impe? Upravo tu. A, šta je? Pa, jel ti sumnjaš da je ovo maslo od krska? Mislim, pa ne ono. Znam, iskreno, možda čak i od tebe, jel? Čekaj, bo, kako će ono od mene biti? Pa ti vidiš moje videe, sve međede jedna. Pa vidim ja, ali možda si ti neki zabranio. Pa što bi zabranio ja da sam to uradio, ja bi tebi rekao da ti ovo nisi uradio, Impe. Jel mogu da sam propao ovdje? Halo? Ne znam šta bi trekao, pusti me zamke, znači ajmo mi nazad, da nastavimo s ovim našim. Taniba, nemoj mijenjati temu, nastavit ćemo, gdje se otišao, ajmo pić tamo. Znači Buraz, ako ti ovo uradio i praviš mene sad budalom, neće ti biti dobro. Ma ti nisam, eto ja budala da ovo sve uradim. Otkud ja znam, pa spreman si ti na sve, pa 100%.
I evo nas ljudi moji, tu smo nazad, vratili smo se laganini. O, pa gdje ste vi, kako šta ima, ajmo pa, malo, sam malo... Da ih razmnožim. Halo, gic, gic, ja sam ovdje im dao, razumiješ, gic, gic... Impe, jo, učim se, rekao, stani. Već porasla svinja, rekao, jel moguće? Stani, e, I. A, otvori mi, otvori pa sad u malu, trebao se u malu. Pusti me male, ajde, ajde. Veliku, veliku. Ajde ovamo. Ajmo velka. Dođi vam rokača. Od vam, od vam. Otvori tako, tako. Ajde, za vamo. Sam da ovo zatvorim. Moramo zakačiti gore kod one krave. Čekaj, ba, kod koje ima krave? Gdje je krava? Znaš da si ti stavio onu kravu tamo. Koju kravu? No, evo ovu ovdje kravu, konju jedan. A, ovu? Ja. Kad sam ja to uradio, ba? Ma davno nekad, prije nego što sam ja uopšte saznao za tebe. Mm-hmm. Daj ti mene ovo otvori. Dobro, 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 evo da ti otvorim. A misliš da ti ovdje otvorim ovo, stavi da je tu spakuješ? Ovdje. Ma stavi neki fešt. Aaaa, ode ona! Nek ode, ajde, pusti kravu konju. Nemoj ba, pusti, nema joć. Pusti kravu, neka ba, pusti ajde, kravu. Ajde, ajde, izađi. Oni, oj, pa ovdje je bila krava, ovo. A Sani, jesi ti siguran da mu tu ostavimo tu svinju? Ma ja šta ne, ja sam konto da mi to nekako drugačije izvedemo, ali aj ti ako se slažeš neka je tu. Jel moš, pa kak moš? Pa nema veze, neka tako je kako. Ovdje dobro ćemo to staviti knjigu, znači item frame, ja mislim da imam negdje item frame, sad ću ja imaš, to donesem ajde, item frame. Ajde, donesi pa item frame, imam. A ja ću ovdje dodat neko lišće, taj neki fazon. Znači, jo, da li da dodam malo lišće? Nek bude što čudnije neka, impe, neka, a? Neka, tako, ja. Imaš te lijana, da mi reci. Nemam. Nemaš, jel? Sad ćemo ovdje malo stepence ovi kao dodat, čisto reda radi ljudi moji, neka, hoćemo nek se pita šta dodati je ovo. Koje? Evo ovdje ovako da dodamo ovo i da stavimo. Uuu, čekaj impe, ba, pa ne valja ovo. Pa ne valja ovo, Roki, pa ne, šta što, pa vidi kako sad ružno izgleda. Dodaj, imaš ti dva item frame-a slučajno? Nemam. Nemaš, jel? A neće vidjet svinja, nemoj tako. Pa, ma vidit će, pa nije valj čorav da ne vidi impe. Onda da ne stavimo ovdje item. Nemoj tu item frame stavljat. Nemoj tu dobro item frame stavljat. Nego stavi item frame. Ne znam gdje ćemo im. E, ovdje na... skriven. Evo, skriven ovako. A? E, to. Ali čekajmo impe, pa mi tek sad dobro imamo posla, majmun. Kakvog? Pa uradili smo ovo što smo uradili. Čekaj, sam da osvijetlim dobro malo. Evo, ovdje sa strane. A šta da napišem tačno u knjizi? Pa ono što smo rekli, znači... Pa da... jo, pa lako je reći, Impe, treba to zdravo sad sklop... Zdravo ovdje duh. Misliš da je tako pametno? Ne, nećemo, duh nikad nije rekao zdravo. Duh. Nije, čekaj, treba baš biti u duhovom fazonu. Budi oprezan. Hajde, piši ovako. Da pišem. Piši. Budi oprezan. Velikim slovima. Sve velikim. Budi oprezan, dobro? Uzvičnik. Dobro? Novi red. Novi red. Hoću odvojiti uzvičnik. Ne odvaja ništa. Dobro, ajde, novi red, hoću malo više, mislim, hoću preskočiti još jedan red, pa onda novi red. Ne, samo jedan red. Dobro. I piš dalje. Ali ajde, ne s velikim, sve velikim, nego jedno veliko. Dobro, pa, ajde, balam priče. Pišem ti ovo pismo. Pišem ti ovo pismo, dobro. Stavio bi u njeg 100 maraka. Šta kažeš, kakih 100 maraka? 100, piši, kako ti govorim. Zarez, stavio bi u njeg 100 km. Eura, može. Eura. Babu, da li čeka? Eura. Dobro. Ali sam već zapakovao pismo. Ali sam već, da, ba srdaš. Dobro, Impe, ko ću ovo povjerovat, ba jesi normalan ti. Majmune, jedan, nije to, znači, tu duh nikad ne napisao, ajde, znači, samo ostavi ono. Dole, ljudi moji, ajde, budi oprezan, ja, budi ozbiljan sad, Impe, ti, halo. Ozbiljan, mi se sprdamo braz, nije ovo za sprdnju. Ajde, govori. Evo, ovako ćemo. Napiši, nije on. Nije on. Opet uzvičnik. Opet uzvičnik, hoće opet novi red. Novi red. Dobro. E, tako, napiši ovako. Nego sam ja, dobro. Pa daj ti nešto osmisli. Čekaj, budi nije oprezan, on. Nije on, nego sam ja, neću mu. Ne, nego nemoj sam to, ja. Nego sam ja, nego napiši. Čekaj. Ja sam... Šta čekaj? Pa ne znam, Buraš, stani, mora ovako malo razmisliti. Ja sam napisao želju i ostavio je u bunar. Čekaj, ovako ćemo mi to malo ćemo odvojiti. Ja sam napisao želju i ostavio je u bunar. Da, čisto da vidim tvoju reakciju. Čisto da vidim, pa stani dakle, ba Impe, molim, tvoju staj reakciju. Pa ti mene reče nije moguće da je on vidio... Ma šuti ba, ništa moju, si nije sviđa. Pa stani, jesi mi rekao na početku da nije moguće da je on vidio moju želju u bunaru.
Ma to ja onako u slučaju da je vidio, razumiješ, ajde. Znači čekaj, ja pravim, budi oprezan, nije on, ja sam napisao želju i ostavio je u bunar. Čisto da vidim tvoju reakciju, dobro? Tako je. Ako je vidio, ako nije, nema veze. Jo, Impe, sumnjiv si mi, Impe, sam da to ka, sumnjiv si, Roki. Ma ko, ma de, majmu ne daš, slušaj me, ovako, ovo je pravo dobra poruka. Onda, napiši, e, još samo ovo, sve velikim slovima, vratio sam se uzvični. Čekaj, u gore tačka, vratio sam se, ide jedno četiri uzvičnika. Nek može. Se nađe. I onda nek dodo, dvoj skroz na dno. Baj duh, a. Nemoj pisat to, nek se nađe. Ma ne, nisam pisao budalo, već uzvičnik, nek se nađe. Baj, dobro, dobro. Duh. Desno skroz u ćošku. Desno u ćošku, ja sam bio lijevo. Desno skroz u ćošku, baj duh. Baj, evo Impe, ja, možda na drugoj stranci. Nemoj na drugoj stranci. Duh, evo ga. Tu je tu. Dan, gdje da vidi knjigu, pročitaj. Provjeri, jel se uri... Joj, vidi u veliko mrak napolj. Nije on, ja sam napisao želju i ostavio je u bunar. Čisto da vidim tvoju reakciju. Jest, vratio sam se, bajdu, odlično. Valja, ja? Ma valja, ja šta nego valja, znači super je ovo, ja bih rekao da je pre ljudi, ekstra. Znači on kad vidi svinju... Ovo ako upali, Impe, ovo ako upali, pa mi ćemo biti na konju. Mislim, ja ću biti na konju. Ma ja šta će nego upalit, vjeruj ti men. E, slušaj me ovako. Slušaj. A mi sada prespavamo pa pravimo zastave, jel može? E, kakve zastave? Pa crvene. Jao, Impe, ne bi se ja igrao s tim stvarima, Impe, pa ozbiljno. Pa China Town zastave, pa stani ba, Impe, znam, sve razumijem, buraz, ali ovo je previše, razumijem misliš? Ti men. Pa ne znam. Pa ja slušat, šta ti misliš, et? Pa vidi, dobra ideja, iskreno, dobra ideja, ha, tako ja, da, pa uraćamo mi to, halo. S tobom nije jasno ljudi, kako on prije, mislim, počne hrkat nego što legne, to nikako ne ide. Ma ovo nema nikad, ma ovo ljudi, ovaj sunčari, ovaj pobudalio. Halo, konjino! Dobro jutro, dobro. Pa šta je ovo, vratine moje, pa šta je ovo, legende moje, lajkujte video koliko još uvijek niste, zato što ovaj spava, znači kako stigne i hrče. Gdje ćeš sad, halo? Odo da vidim, imao sam negdje zastave, sam imao. Zastave? Jeli? Pa imam zastave, pa vidi šta je zastava, ba Impe, halo? Ne diraj ti, halo. E, treba mi crvena boja, imaš li slučajno? Ne imam, ali odo da nabavim, ništa se ne skiraj, znači... Znaš koja bi još boja bila dobra, žuta, znaš da je bilo ono nešto žuta. Da, evo već vidim ovdje žut cvijet, tako da ništa se ne skira. Odaj ako crvenu ti požutu i to bi biti super. Misliš da će biti, a? A. E, čekaj, pa možda ću ja sad naći usput crvenu. Bajku. Našao sam ja crvenu. Evo. A našao crvenu, koliko treba žuti ovije boje? A ponest 3-4. 3-4 ima već i više nego 3-4, tako da lagan sam. Super, donesmi ovamo. Znači, Buraz, ako bude i poste, kakvih posljedica radi ovog što mi sad radimo? Kakvih posljedica? Pa ne znam ja, ali mislim da Krku neće biti svejedno kad vidi ovo, najiskrenije. Tako da, u istu ruku mislim da će i da upali, a evo ti ovo čudo. Pa ti sad malo pravi to bakšice oko tog, znači vidi da li radi, da li može, da li ne može. Jel hoće? Čekaj, stani, znači evo crveni dio, komadić jedan mali. Šteta što ja ne mogu gledati ljudi moji kako crveni... on tu pravi, razumiješ tu tamo, znači stvarno nije jasno, ali ne veze, za to vrijeme ja ću tamo malo uzeti hrani da napravim, jer ono, hrani nikad dosta realno. Ljudi moji, evo ga, hljeb je tu kao što vidite i sami, znači nije loša farma, iskreno Impe je to završio, jesi napravio, halo, ajde bolan. Pa ajde čovječe, praviš zastave 3 dana, balan, evo 4 zastavice, znači ima neki zastavi, dobro. Nadam se da će biti okej. Evo imam jedan mali problem, Impe. Neš, inventory mjesta, evo. Moram ti malo dat neki stvari, evo ti ovo. Dobro, dosta je, ajde sad. Ne treba ni meni više ovaj slobodnog mjesta u inventoriju. E sad, ja bi to ovdje zakačio, evo ovaj fazon. Bravo. Jedna, pa Impe, gdje ti ovdje žuta boja? Pa na drugoj ima. Pa jel moguće da si mi dao ovu? Dao sam sve. Pa stani, zašto ovdje je crvena, nema ničeg? Pa dao ti i tu, znači, jednu crvenu ova, čitavu. Pa ne trebam ta crvena čitava. Ide ova. Viš, nisam znao napraviti kako ono bilo, tamo nema veze. Majmune, jedan majmunski, pa ovo ni slično nije. Ma nema veze, i on je zaboravio ba kako je bilo, vjerujte. I ovdje ćemo jednu postaviti. A ubura se. Joj, Impe, ne znam šta bi te rekao ovo, ako upali mi smo na konju. Upali ćeš to. Ovo meni izgleda, brate, previše neozbiljno. Ma kako neozbiljno on kad vidi ovo, ma on ima da se uskenja. Ljudi, gdje mi napište, smo barem slično, mislim boje su slične 100%, ali da li je ovakva zastava bila od duha, to ne znam. Šta smo zaboravili? Nešto smo zaboravili. Šta? Jao. Da preimenuješ ovo. Jao, bravo, to sad mi pade napad. Poruka, poruka napiši. Čekaj, pa stani, gdje da, imam gdje Envila ovdje?
Čekaj, ja mislim da je bio ovdje. Aj, upamo ovo, upamo ovo! Šta, jel, majmune, ja više izme ti prepu. Konjino jedna, jo, sam mislio, druže, ide žirafa, razumiješ, znači, ču žirafa. Čekaj sad, šta smo došli, aha, da preimenujem knjigu. Dobro, poruka, samo poruka, a? Ma ja. Velikim slovima, poruka. Može. Ma to je to, ode mi jedan level, majmune jedan. Ma ovo je već stvarno ozbiljno, ovo je... Ne znam šta bi ti ja rekao, Borazal, ajde de. I sad kad stavimo u item frame ovu knjigu, pa ovo je next level, Rocky, pa ovo, pa nema šta. Nema šta, čekaj, pa ne znam da li se ukinja, da li neće, da li hoće, to ćemo da vidimo. Mislio sam još nešto ovamo desno da postavim, ali očigledno da neću ništa, tako da kako je, tako je. Uglavnom, braćo moja, da mi ne dužimo više sa ovom epizodom, u sljedećoj epizodi Impe i ja ćemo da gradimo tamo kod mene jedan most, što ćete vjerovatno da gledate posle ovog. Već to, super, aha. Pa hoće 100%. Kuću ste već gledali kod Impeta, možete i nju da ocijenite ovdje dole u komentarima, jer što da ne. A mi ćemo sad da stanemo sa ovim videom. Vi obavezno ostavite like, ostavite subscribe, posjetite Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj!